E, Mina, evo nas, izlazimo iz Trnjane, malo pre je prošlo jedno vaše vozilo. Meni je neprijatno da vas uznemiravam, odnosno da vas opterećujem. Dama radi ovako težak posao, ali tako je kako je. Oni prolaze po drugi put, kružni put, i mi smo prošli, uslovi su za zimske uslove veoma dobri. Ovo je samo jedna od ekipa. Naravno, trudimo se stvarno da svi putevi budu čisti, naročito grad, kružna sela, sela prvog prioriteta. Ajmo, idemo na desnu stranu. Držina, Vojnegovac, jesu prolazili vaše? Držina i Petrovac, malo pre je bila ekipa, sve je tamo očišćeno, sad nastavljaju dalje. Vojnegovac, Činiglavci, Srećkovac. A na ovu stranu Barije Čiflik, Rasnica? Barije Čiflik i Rasnica isto sad će da ode ekipa. Rekli su da je bilo nameta čak i do metra prema Vojnegovcu, Petrovcu, Držini. Vaši ljudi nailaze na brojne probleme dok rade. Naravno, kidali su i lance od jutros i svašta se dešava i desi se i da se zaglave, ali šta da se radi. Stvarno su nameti preko 60 cm u Držini i Petrovcu. Na ovu stranu ovde naselja ima negde gde su uzvišice i tu ste reagovali. Još noće smo tu reagovali, skip je, ta prigradska naselja je skip očistio, Radindo, Prčevac, sve smo prošli. Sneg jenjava, međutim sad raste minus, što je pak teže s obzirom na to da je bezrazložno, bespomoćno, tako kažem, bacati so. Mi ćemo još jednom da bacimo so za jednu... Rizlu. Gde je krizda? U gradu bacamo isključivo so i sad za jedno pola sat još jednom ćemo da bacimo i nadamo se da će sve da bude u redu. Hvala vam lepo što smo izašli ovde na kružni put. Veoma je hladno. Hladno.